Pomenuti, Dragane, trošenje kalorija, pa mogli bi taman u nedelju na Zrenjaninski maraton. Pa nema ništa bolje, pa da. Tamo ćemo. Maraton se održava u nedelju 28. maja u organizaciji sportskog udruženja Maraton Tim iz tog grada. Članovi organizacijenog tima ističu da im je ideja bila da Zrenjanin dobije trku na 42 kilometra, u čemu su i uspeli, a ta manifestacija je među značajnijima u gradu. Koje trke će biti održene tog dana i kakvo je interesovanje, reći će nam Jelena Milićević. Jelena, slušamo te. Trčanje je najbolje za trošenje kalorija i upravo Zrenjaninci imaju priliku, ali i njihovi gosti, imaju priliku da potroše te kalorije u nedelju. Veliki Zrenjaninski maraton nas očekuje, a interesovanje je svake godine sve veće. Jedan od organizatora ovog događaja je naš sagovornik, pa evo da čujemo koje su sve trke predviđene. Dobar dan. Predviđene su 28. maja, je treći Zrenjaninski maraton i predviđene su sledeće trke. U 9 časova je prvi start gde kreću maratonci na 42 km i osobe sa invaliditetom. U 10 časova je trka za najmlađe koja je trasa ovde glavnom ulicom, da će najmlađi sugrađani trčati i dobiti neke slatke nagrade, čokoladno mleko, keksi i neke male medaljice. U 11 časova je trka polumaratona, trke zadovoljstva i štafetna trka. Ceo događaj će trajati negde do 14 časova gde će biti proglašenje i podela nagrada i medalja. Da li je trasa već ustanovljena i da li je to ista trasa kao prethodnih godina? Da, trasa je kao i prethodne dve godine. Trasa je ravna cijelom dužinom i ne opterećuje kolektivno stanovanje, tako da sugrađani će moći da normalno funkcionišu. Biće im podeljena i obaveštenja kako bi mogli da se pripreme na vreme? Tako je, putem medija mi smo objavili trasu i u ulicama kuda prolazi trasa mi ćemo ubaciti male flajere gde ćemo obavestiti sugrađane da ako žele tog dana da koriste svoje automobile, da mogu da ih izmeste van trase i da slobodno kreću gradom. Koliko je do sada bilo učesnika, a koliko do danas ima prijavljenih? Danas, na današnji dan je preko 900 učesnika, tako da mi očekujemo preko 1000 učesnika na trećem Zrenjaninskom maratonu i naša procena je oko 1200 takmičara da će biti iz zemlje, iz inostranstva. Imamo prijavljenih ljudi već iz Rusije, Izraela i puno takmičara iz okruženja. Ono što je važno napomenuti jeste da će to biti kao jedna turistička tura, je li tako? Moći će učesnici da vide sve znamenitosti Zrenjanina. Tako je. Trasa je tako koncipirana da trkači koji nisu iz našeg grada prolaze, to jest kreću od gradske kuće pa idu prema sudu, zatvoru, kasarni, višoj školi, specijalnoj školi 9. maj i ostalim institucijama, tako da kroz jedan krug tog trčanja moći će da vide dosta institucija i znamenitosti grada Zrenjanina. A što se tiče trke za najmlađe, tu pored velike podrške, ja sam sigurna velike podrške da će biti tog dana, šta još možemo videti i kako se prijavljuju učesnici? Ne treba ništa da se prijave, samo tog dana da dođu ispred centralne apoteke u gradu Zrenjaninu, gde će biti objavljene start trke, tako da to je revijalna trka za najmlađe koja će prodefilovati glavnom ulicom grada, gde ćemo mi i svi da ih pozdravimo, decu, i podeliti im te nagrade koje sam naveo, da. E sad, to je ono kada govorimo o najmlađima, a kada traju prijave za odrasle učesnike maratona, gde mogu da se prijave? Mogu da se prijave na sajtu maratona i mogu da se prijave i na sam dan trke. Znači, ko ne stigne da realizuje svoju prijavu, može doći i prijaviti se sat vremena pre početka trke koju želi da trči. Hvala puno na ovom razgovoru. Evo, čuli ste u nedelju veliki maraton, Zrenjaninski maraton u gradu na Begeju. Dobrodošli, svakako ima šta da se vidi. Pa evo i moje kolege pozivam da dođu malo da trče, da malo troše kalorije, a ne samo da odmaraju. Studio. E, bravo. To odličnog povoda. Odličan poziv za sve naše drage gledalce iz Banata, što ono i mi iz Bačke i Srema, da dođemo u Zrenjanin ovog vikenda, malo da trčimo šta. Pa nadam se da će nas poslužiti vreme, ako ništa drugo, bitno i društvo. Naravno, društvo je najbolje. Hvala Jelena na svim javljanjima za ovo jutro.